U tri prihvatna centra ima trenutno oko 2050 migranata. Svi su bezbedni unutar prihvatnih centara, bez slobode kretanja u smislu da oni ne mogu da svojevoljno napuštaju centre i potencijalno unesu koronavirus u centar gde ima recimo 900 ili 600 ili 500 ljudi i napravi jednu humanu katastrofu. Vojska nam je na usluzi i mnogo nam pomaže tako što obeđuje te prihvatne centre i Principovac, Jadašec i Šid. Ono što jeste važno, mi smo preko Crvenog krsta uspeli napokon da stavimo Crveni krst u tu funkciju koju su imali do sada, ali ne dovoljno uspešno, da Crveni krst bude na usluzi prihvatnim centrima i da njihovi volonteri mogu u svakom trenutku da te nesretne ljude koji su sad ovog puta zatvoreni u te njihove prihvatne centre, opsluže s određenim namirnicama koje su im potrebne za njihov dodatak ishrane.